the bunny bringing for me on Easter Day? A Uskrs je za mene praznik, kada se farbaju jaja. Farbamo jaja da bi predstavio Uskrs. A onda pomislim na kucanje jajima. Zašto se kucamo jajima? Zaboravim se. To je valjda običaj. I što su u školi te učili Uskrs? Pa, nismo učili ništa, samo smo crtali uskršnje jaje. I što si ti nastao? Pa, jaje šareno sa raznim šarama. Vidjet ću šta ću nacrtati. A šta kod kuće crtaš za Uskrs? Na jajima? Ne, ono belo. Podična lica. Roze, jaja šarena, sve ima svih boja. Želite da vidite moje jaje? Jaja je broj 200. Što predstavite moje jaje? Pa, Uskrs predstavite. Što se znate mi kako se glava, nego nešto tako? A, livadu sa pilićima. Ali pile baš nije dobro ispalo. Pa crtam pile sa jedne strane, a sa druge je Uskrs. Ja, mi farmamo jaje često. Često, stvarno? Da. Koliko često? Ovoliko. Pa koliko je to? Znači, čekaj. Ja ne vidim koliko je to. To zato što još nisam nacrtao. Šari ili ono koje si ti nacrtala? Pa, gledam da to bude neko ružnije jer ćemo da sačuvamo ono lepše da ostane za uspomenu. Kako je najbolji kod tebe u porodici kada se kuca za jaje? Tetka. I sestra. Sad se ne sjećam prethodnog Uskrsa. A ja se nadam da ću ove godine više ja da pobeđam. Jednom sam ja pobedio. Samo jednom? Da. Većinom moje tetka ovde pobeđuje. Ili ima tetka neku posebnu taktiku po ovoj pobeđuje? Ne, ona ne pobeđuje. Da, meni najbolje jaje. Čemu je tetkine tajna? Ne znam, jer je tajna.